Dobro jutro, gospodo. Evo, gospodine Miletiću, zaustaviti podrivanje Bosne i Hercegovine na jedan ili drugi način, svakako tema aktuelna. Ali aktuelna i uvek na štetu srpskog naroda, ako mogu da mu zaprete, da ga prosto pritisnu. I stalno im je ta ideja nekako... Ja malo ih i žalim. Oni očigledno su potcenili srpski narod s jedne strane, a s druge strane nemaju realni uvid u situaciju. Nikakve sankcije, nikakve pretnje srpskom narodu ne mogu da daju rezultat. To je prosta računica. Obično su kontraproduktivni. To je samo homogenizuju narod, samo pokazuju u stvari jedan neravnopravni pristup. Preko dve godine u odnosu na Federaciju Bosne i Hercegovine nemate institucije. Jedino što funkcioniše je Republika Srpska u celoj Bosni i Hercegovini. A sve vreme je pod pritiskom međunarodnih faktora. Ili prete, ili ucenjuju. Kao da je Dodik odgovor na bilo šta drugo. Pa to je srpski narod tamo koji nepokolebljivo brani svoju slobodu, svoje pravo da bude sloboda na tom prostoru. Znate, to što neko umišlja da 90. i dalje postoje ili što neko živi u svojoj mladosti, nije problem srpskog naroda. To je problem međunarodne zajednice. Oni nemaju odgovore na promene na globalnom nivou, na promene regionalne i tako dalje. Srbi su se podigli, srpski narod dostojanstveno korača ovim prostorom, gleda kako da pomogne drugima, razvija region, razvija sebe i tako dalje. A oni šta će, kako će prstom prema srpskom narodu? To je tako jedna manipulacija surova koja, nažalost, obiće se o glavu tim kreatorima takve politike. Zašto se vrši samo uticaj na nas, odnosno na srpski narod? Zato što oni ne znaju šta će više. Tamo nemate nikakve razvojne ideje. Pa oni koče ono što je osnovno boljitak njihovih građana. Pa ta ideja otvorenog Balkana šta je nego daj da sarađujemo i da sa velikih političkih tema i mržnje koja se kreira da bi nas razdvojila, radimo na saradnji i budućnosti. Kakvi su njihovi odgovori? Pa ne, oni nemaju odgovore. To je hroničan problem onih političara 90-ih i one politike 90-ih. Jer najlakše je bilo dobiti neku donaciju za neki poklon i tapšanje po ramenu. Samo uperite prstom prema Srbiji i srpskom narodu. I to radi i Izetbegović, i to rade i Đukanović. Te okoštale strukture koje nemaju razvojnih ideja. Ono što je vrlo važno je da se nova politika, nova svest ureži u regionu, jer samo mi svojim radom u regionu možemo da obezbedimo napredak svih. Sve drugo je pogrešna politika. Niko ti neće pokloniti. Krize nastupaju još veće. Još dramatičniji sukobi će biti. A ako niste u stanju da obezbedite budućnost za svoje građane, imat ćete prazan prostor, imat ćete devastaciju i ekonomije i društva i tako dalje. To je onaj problem koji ne dopire do svesti naših političara u regionu. I to je žalosno konstatovati. Gospodine Deđanski, da li treba da nas brine ovo što strani emisari pokušavaju da razjedine srpski narod u Republici Srpskoj? Na neki način i donekle su i uspeli. Ne treba nas to da brine, mi to stalno očekujemo, nije to sad, mislim da nas brine. Brine nas, naravno, ali je to redovna pojava, nego je... Mene više brine što se mi ponadamo kad god se desi neka lepa situacija, kao što je bilo ono posle Injsko zakon, pa je onda cela i opozicija i pozicija. Kao da smo se prerano poradili. Poradili smo zato što, znate, samo sloga Srbina spasava, nekako se to desilo jedan put. I to je bilo onako, pričali smo i kod vas u emisijama ovde i sve, to je baš bilo onako nekako lepo osjećaj, ohrabrujuće, opozicija koja se nikad oko ničega nije složila sa vlašću, što je bilo po meni normalno, mada ne tako ekstremno, ali se složili su se oko nacionalnih tema. Pa onda ta vlast iz Republike Srpske je došla ovdje, dobila podršku Srbije i vlast i opozicije, sem one opozicije, što je rekao Dejan, koji žive u prošlosti, znači ti derivati demokratske stranke koji žive u prošlosti i bave se time kao Izetbegović, kao Kurti, kao Milo Đukanović, kada kažu Srbija je kriva za sve i onda dobijaju poene. Ali oni su minorni, znate, ali svi ostali su bili na istoj strani promotivnoj, jednostavno odbrane nacionalnih interesa, pa za to nije to smisao. E sada se to desilo da umeđu vremenu, pod pritiskom, kao što smo imali u Crnoj Gori, ja da spomenem Krivokapića koji je obećao ugovor sa narodom, pa pod pritiskom stranih centara moći, jedan put se više o tome ne priča. Promenio mišljenje jedno 10-12 puta. Više ne znaš koje mu je mišljenje. Ti sad ne možeš da kritikuješ njega ili da ga hvališ ti. I da li ga uopšte ima. I da li ga ima, to je neverovatna stvar. Znači, ko da je to neko napravio? Ti ne možeš zašto da kritikuje, zato što je danas kad rekao jedno, sutra drugo, prekosutra treće. Sad vraćamo se na ovu priču. Isto opozicije ovde. Počeli su da kritikuju Dodika zato što kao Dodik razbija Republiku Srpsku.
E sad vidite ovako, ja stvarno nemam, već dva, tri puta su mi neki moji prijatelji koji se slažu sa mnom. Dosta kaže, izgleda kao da braniš Dodika. A ja ne branim Dodika. Znači, Dodik je sada tu. Pa jedno je braniti Dodika, drugo Republiku Srpsku. Sutra će biti i neko drugi na njegovom mjestu. Znači, uopšte nije poenta Dodik. Ali pošto je sada Dodik, šta je on rekao što je provokativno? Sve što je rekao, nećemo dozvoliti da se ugasi Republika Srpska, ne možete više da nam uzimate ingerencije, ne možemo da prihvatimo to što se... Imamo podršku u Savetu bezbednosti, da to ne ide. Imamo podršku, ne radimo sami na svoj način, radimo sa Srbijom. Znači, ne izigravamo nekog John Wayne-a koji ide sad po Balkanu i puca, nego baš pokušavamo da održimo Dayton i to smeta. Drugo, da podsjetimo, taj Dodik, ja se politički godinama sam ga kritikovao, on je ispao iz šinjela tog Zapada. Znači, gledaj, ako im je bio dobar dok je dolazio na vlast i kad je došao na vlast, zašto sad smeta? Pa zato što je shvatio da mora da se brani uprko saradnji sa Zapadom. Pa niko ne kaže da je saradnji. Mora da se brani nacionalni interes. To je bio način da dođe na vlast, to što je u tom trenutku. Sad da ne ulazimo, ali hoću kažem, znači, ne mogu za njega da kažu da je sad on neki koji je došao, ne znam, sa nekom ratnom prošlim. Znači, šta zamerate? Čovjek je na poziciji koja brani institucije Republike Srpske. I srpski interes. I drugo, konsultuje se sa Srbijom i predsjednikom Vučićem, zato što, pre svega, zato što je to jedan narod, a drugo zato što smo mi garant Dejtonskog sporazuma. Ne vidim uopšte problem, sem što ga oni naprave problem. I onda da se vratimo to što je Incko radio. Zašto je to radio? Ako niste li problem, zašto je povukao taj potez pre nego što otišao? Da, gospodine Miletiću, Sjedinjene Američke Države su izričite, prete sankcijama. Sankcije, kada pomenemo sankcije, opet se vraćamo na 90. godine. Pa, nažalost, administracija gospodina Bajdena u stvari nikako da pronađe sebe u regionu. Oni i dalje insistiraju na onoj pogrešnoj politici 90-ih koja je dovela do nefunkcionalnosti nekoliko država novonastalih. Znate, vi ste imali jedan totalno izvrnut, twistić, kako bi oni rekli, pogled na region, gde u stvari krivicu tražite u najvećem narodu kako bi opravdali transformaciju NATO pakta, svjetskog poretka, uveli novo međunarodno pravo i tako dalje, nove elemente. I to je po defaultu, to je jedna medijski pripremljena scena bila, to su kampanje ogromne bile, ulagano je u to, sijaset obaveštenih službi najjačih država sveta je tu mešetarilo, stvaralo ambijent i tako da je. Znate, to su ogromna sredstva koje su uložene. Niko nije spreman da daje u prazno sredstvo, oni nemaju šta tu sad. I onda sad, posle svega, gledaju da očuvaju tekovini, jer Biden je u stvari demokrata Clintonov i šinjela Clintona i iskočio. I sad, evo, lobisti su oko njega i Engel i koja sve garnitura nije onih koji su plaćali šakom i kapom da se antisrpska politika usvoji kao legitimna u Vašingtonu. Sada se došla situacija da imate realne parametre jedne, a imate želju te administracije drugu. I onda oni lutaju, ja vidim. Oni često puta imaju konstruktivan pristup javno. Ali onda, kad naprave dva koraka, onda krenu sa idu toplo, hladno. Kao da lutaju i traže i gledaju šta će dati rezultate. Poenta jeste što je svet izmenjen, Srbija je izmenjena. Srpski narod posle toliko godina je očuvao svoju samosvojnost. To je ogroman dobitak. To što pričamo razmirice političke, to mogu da budu i taktičke igre. Pa šta su oni? Pa Dodik, evo i sam Deđanski kaže, je došao na krilima Zapada. Pa pogledajte sad, ispada, obeležavaju ga kao ruskog. A ni jedno ni drugo nije tačno. On je srpski. To je suština. Srpski. Svi su oni za Srpsku tamo i za Srbiju, ma kako izgledalo to nekom. Ali nema priče o cepljenju. Evo, kada govorimo o sankcijama, najglasniju zahtevu za sankcijama bio je nemački šef diplomatije. Nekoliko zemalja Evropske unije su se založile za sankcije. To su Nemačka, Holandija, Češka, Luksemburg, Belgija. Ali je Mađarska odmah spustila rampu, a i tu vest donosi nam današnji Informer. On nam je najbolji prijatelj u Evropskoj uniji. Govorimo o bratu Orbanu, koji brani Republiku Srpsku. Svaka čast Orbanu, svaka čast Mađarskoj, ali ne bi on bio jedini, ja sam siguran. Tako je. Jer izmenila se i mapa Evrope. Evropa ima mnogo ozbiljne svoje probleme da bi se bavila s Balkanom sankcijama. To je toliko kontraproduktivno i ruši svoj ugled, prva stvar. A druga stvar, nema razvoja Evrope bez pravog, poštenog pristupa prema srpskom narodu. To je ono što oni mnogo greše. Nemaju snage da se otrgnu, da nove činjenice usvoje i to će ih odvesti u dalje opadanje dalje. Znate, veliki je problem Evropske unije što ona polako opada, ona nije više ona šargarepa koju smo mi do pre 50 godina
maštali o njoj. Ona nikom više ne može da pruži ništa konkretno ozbiljno, sem jakih priča. Možda će neke donacije doći, možda će nešto probati da urade, ali oni imaju tolikih problema da, nažalost, se bave sobom. I kada onda dođu takvi neki glasovi koji podsjećaju na fašističku Nemačku, na Austro-Ugarsku, na sve ono što naš narod pamti kao najgore, i onda oni brane, znate, to traže kvislinge u Bosni i Hercegovini. Traže one koji će da im služe, koji će da održe njihove interese, a ne da brane interese svog naroda. To je jedna tragedija što još uvijek ima takvih političara. Svet se intenzivno menja, kriza, Evropa, evo gas, kad počnu da skaču cene, kad to počne da bije po džepovima, pa inflacija uzme maha, pa krene standard da pada, pa krenu za pa da se ugrižu za uši. Već je nedovoljna situacija sa koronom. Ima samo ovdje ovo, ima ona jevrejska da Bog da imao pa nemao. Pa da vidite ono malo kad nemaju kako boli. Jer mi smo prošli Golgotu i tako dalje. Mi smo spremni bili uvek da iznesemo svašta. Šta će oni raditi? A ko računa na njih, vidjet će šta će dobiti. Kome u stvari ide u prilog, gospodine Deđanski, ta destabilizacija situacije u Bosni i Hercegovini? Ja prvo da se našalim samo apropo Orbana. Znači, ja zaista očekujem da već posle ove izjave danas, sutra i CNN mediji u Srbiji i ostali da optuže i Orbana za ili dve stvari. Ili da je stvaralac srpskog sveta kao Edi Rama, ili da bude agent Aleksandra Vučića kao što je Rama, Kurt i sve ostale. Oni imaju te kad ne znaju više šta će od Luki, kad neko sa zdravim razumom nešto kaže, a Orban sa zdravim razumom kaže, ne može se reći situacija. Ali mi smo već videli Mađarsku, da je nekako, da kažem pod znacima navoda, na našoj strani kada govorimo o odnosima Srbije i Mađarske, ali mi vidite, je dobro na našoj strani, vidite. Pre svega i on na mađarskoj strani. On je na mađarskoj strani, znači on je pametan političar koji je shvatio da sukobljavanje koje smo imali do dolaska vlasti Srpske napredne stranke Vučića, mi smo imali stalno, sećate se u Vojvodini, stalno smo imali tenzije sa Mađarima. Čemu to? Kada je neko potpirivao iz Mađarske s ove strane, imali su političare koji su lokalno gledali da posvađaju ljude, da bi... Mislim, stalno je bila zapaljiva atmosfera. Znate, ja sam iz Vojvodine. Vrlo je jednostavno zapaliti u mešovitoj sredini. Tako je, puno nacionalnih manjina postoji. Znači, 10 ljudi iz, ne znam, Žablja odu u Adu i namlate neke ljude, a kontra urade to isto u Žablju i ti imaš ekscesa. Non-stop bilo nivici ekscesa, iako toga realno nije bilo u životu. Znači, moralo da se stabilizuje prilike. Stabilizuju se prilike dolaskom, promenom politike. Znači, nemamo sukobljavanja njegov razvoja. Orban je to shvatio. Imao je dobar odnos sa Vučićem dok je još bio i u poziciji, jedan i drugi. I to se nadgradilo da imamo dobru poziciju. I sada Orban razmišlja, videvši da to tako funkcioniše, da Srbija ispunjava prema manjinama i više nego bilo koja druga zemlja u Evropi. Ali manjina nas podržava, odnosno vladajuću stranku. Nešto vladajuću stranku, podržava državu. Šta ne briga koga podržava? Oni su Mađari i Srbije, Rumuni i Srbije. Znači, to je domicilno, kao što Srbin u Mađarsku koji živi, pa mora da poštuje Mađarsku. Mislim, on jeste Srbin, ali to je logika. Znači, došli smo do logike. E sad, kažem, posle te logike možda dođe nelogična priča da je on agent, recimo, srpske UDBA. To bi to je onako kod nas ima ta ludilo koje ide. Da se vratimo za Republiku Srpsku, za Dejton. Juče je bilo 26 godina od potpisivanja Dejtona. Znači, zar nekom, bilo kom pametnom ko gleda sa strane, zar ne vidi da posle 26 godina sporazuma koji je nametnut realno da bi došlo do nekog mira, ali je nametnut tako da su svi morali da odustanu od svojih nekih... A najviše Srbi. A najviše Srbi, znači, posle svega toga, 26 godina to ne funkcioniše i 26 godina u kontinuitetu bilo koja vlast da je tamo ide na uštrb Srba. Oduzimaju se ingerencije od... Da ne nabrajamo, ima 80-90 ingerencija koje je oduzeto. Za neko ne vidi 26 godina to ne funkcioniše. A da smo mi ti koji se borimo, iako smo najviše dali za taj Dejton, iako je najnepravedniji prema nama bilo, ali on je međunarodna činjenica. I mi imamo time garantovanu državu i mi ga branimo. I on ne funkcioniš. I onda opet napadaju Srpsku. A optužuju nas da ga mi rušimo. Optužuju da ga mi rušimo. Onda optužuju da ima maligni uticaj Rusije u Srbiji, u Republici Srpskoj. Zato što brani Dejton. Da, američki, britanski uticaj su benigni, ovo je maligni. A sad Dejan je baš pričao kakav je njihov uticaj. To je sad ozbiljno problem. Ne, naravno. Oni ponekad mogu i da kažu nešto dobro. Kad smo imali situaciju o pomenu Kurtija, mislim, realno ti kad čuješ neko glas iz Amerike, ti kažeš, to je to. Ali efekat toga je nula. Znači, da li su rekli ili nisu rekli, oni dalje idu na provokaciju Srbije. Ceo smisao isprovocirati, nije tu Republika Srpska,
ona će se odbraniti. Znači, nema govora da ona nestane. Ali na kraju je cilj udar na Srbiju. Znači, da Srbija se isprovocira da napravi neki potez koji će biti agresivniji nego što treba. Ili, možda neće biti agresivniji, ali može da se tumači i da se kroz njihove medije provuče kao agresivan. I jedva će čekati. I to je zaista igra na ivici noža koja, nažalost, moramo da igramo. Igrat ćemo još dugo vremena. Mislim, dugo. Kažemo dugo, nije to neće 30 godina da se rešava. Jer se, ovo što je rekao Dejan, se apsolutno slažem i stavno pričano, menja se svet, se promenja. Pogledajte, pre 10 godina, samo pre 10 godina, Kinu i pogledajte danas. Ko je mogao pre 10 godina da kaže da će Kina da bude po jučer prekriče objavio američki, zapravo neće kako se zove njihova agencija, da je po bogatstvu Kina premašila Ameriku. I da će Kina da podrži Srbiju. I da će Kina direktno u Savjetu vremena, oni su uvijek imali uzdržan stav, što je bilo vrlo korektno. To je važno reći. Znači, Kina nikad veto nije dok nije došla do sebe, vratila se sebi i pokazala koliko je moćna. I prvo sa Cinjskom je bilo prvi veto. Vrlo konkretno. Ne može da se vrši, jer mi ne tražimo nijednom momentu da se brani Srbija ili srpski narod. I to je naša ključna pobjeda u celoj priči. Mi tražimo i od Rusije, od Kine i od svih malih zemalja da brane međunarodno pravo. Evo vi, ako mislite, mi nismo po međunarodnom pravu, vi onda nemojte da nas podržite. A onda oni počnu da razmišljaju posle 10-15 godine, jer vide da sad imamo politiku koja ne pravi probleme. Onda oni kažu, pa vidi, ako mi sad to podržimo, eto ih kod nas. I zato mi dobijamo. Ne tražimo mi da sad, znaš, radimo loše stvari, a tražimo prijatelje svete koje će da nas pokrivaju. Pa nismo, ne tražimo mi mafiju koja nas brine, nego zemlje koje brinu o sebi. Ali trenutno je Nemačka glavni faktor ovde u ovoj destabilizaciji. Pa ne znam dalje destabilizacije, pošto Nemačka nije za konflikte. Ona čim vidi da krene to ka nekom direktnom sukobljavanju, ona gleda da to... Ali ti glasovi koji stižu iz Nemačke... Ali njihovo ministarstvo inostranih poslova je zaista jezgro antisrpskog delovanja, nažalost. Ali tu opet treba biti pošten i reći da ima tu kao šizofrenija jedna postoji, da privreda Nemačke rado ulaže u Srbiju, da imamo odlične poslovne kontakte, da nema ta politika spoljna, spoljnopolitička, kako se vodi spoljna politika i ono kako se privredna politika, to nema veze s vezom. Govorim da i kod njih ima to negde gde se američke države, odnosno njihov obavešteni sistem gde je pustio svoju mrežu, da onda su oni tu, što kažem, malo manje interes svoj sagledavaju, nego gledaju više preko okeana. I to je ministarstvo inostranih poslova u kontinuitetu. S druge strane, privreda... A kako da ne gledaju kad imaju američke trupe na svojoj teritoriji? Pa, nažalost, još uvek je to, nažalost, Nemačka nije svoja. To ja šta da radim? Možda i na sreću. Pa ne znam. Istorijski nismo sigurni. Ne, ne verujem ja. Ja mislim da Nemačka sad bi gledala da očuva svoje bogatstvo, svoje utjecaje, a to ne može bez srpskog naroda. Mislim da oni imaju sve istu, zato i ulažu ekonomski, zato gledaju da operu tu ljagu koja im se kroz taj obavešteni sistem nekako nameće. Znate, pa nismo mi slepi. Pa šta se radi po pitanju Kosova, kao te kvazi Frankenstein tvorevine? Ko tu propagira kao to je multietičnost? Kakva multietičnost na Kosovo? A to iz Nemačke dolazi kao da je normalna stvar. Kao multietničko Kosovo. Kakvo multietičko? Pa ne može jedna žena u celom gradu da se vrati u svoj stan, da je ne ruše vrata, da ne može hleb da kupi. O čemu vi pričate? Kakva multietičnost? Govorim koliko je to kontradiktorno i koliko oni u stvari skaču sebi u usta. Jedno su njihove želje i mašte, kako to treba da izgleda, a drugo je na terenu. Ali i dela su im, i dela su im. A dela onda su kontrolni. Ali hoću da budem pošten. Jer zaista kada se zaoštri situacija i kada krene prema nekom eventualnom sukobu, oni odmah intervenišu da smire i ove šćiptarske, što kaže, muđahedine i bošnjačke muđahedine. Ali zato ne odustaju od prekrajanja istorije. I istorije i otimanja naših teritorija. E to je ono... Ako izjednačavaju SSR sa Hitlerom i sa nacističkom Nemačkom, to je očigledno prekrajanje istorije. Dovođenje u istu ravu. I SSR, nego često puta i ove zločine regionalne, hoću da kažem ovo što se dešavalo, oni pretvaraju genocid, gledaju da pokažu, eto, kaže, Srbi, nismo samo mi radili genocid, eto i srpski narod. Gledaju da naprave, da operu svoje lice preko ljage koje bi nama naneli. Nisu jedini, ima još takvih. Da li možemo da kažemo da u stvari strane sile ovo koriste da bi se pozicionirale u stvari u Bosni i Hercegovini?
Pa ne bih ja rekao da bi se pozicionirali. Oni su već pozicionirani. Kažemo, 26 godine od Daytona. Nije, pozicije postoje. Iz nekog razloga, ja stvarno ne bih smeo da kažem da li je ideja da ako tvrdim 100%, ali jedna od teorija bi mogla da bude ili praktično da oni konačno hoće da uz administraciju Bajdena, koji je jedan naslednik, ovo što je rekao gospodin Miletić, što je naslednik administracije koja nas je bombardovala i sve, da hoće da reši to u korist svojih saradnika tog vremena. Ne prihvatajući činjenicu da se svet promenio, da se Srbija promenila, da je Rusija ojačala, da je Kina ojačala, da je Turska sad faktor stabilnosti na ovom prostoru, a ne nestabilnosti. Imali smo za vreme Tadića Erdogana koji je vikao u Pazaru, ovo je Turska, i za vreme Vučića koji je rekao ovo je Srbija. To je dovoljan pokazatelj kako kad se napravi dobar odnos sa manjinama da to... I do ozbiljnog raskola je došao se Izetbegović. I do ozbiljnog koji sada ne zna gde će. S jedne strane bi slušao Amerikance, s druge strane zna da Amerikanci svoje prijatelje... Opasno je biti jako neprijatelja, još opasnije biti prijatelja. Tako da, znači, to je jedna ideja. Znači, moguće da hoće pritiscima da nateraju da mi nekako popustimo, da se ne lažemo. Bez našeg popuštanja ne može da dođe do rješenja negativnog po Srbiju, znači po srpski narod, a mi smo vrlo eksplicitno rekli da to nećemo raditi. Imamo podršku dve svetske supersile i mnogo malih zemalja koje u Ujedinjenim nacijama neće da dozvole da se tako nešto desi. Znači, to je jedna pozicija. Druga pozicija je da možda samo žele da naprave da nismo mi krajnji cilj, nego da smo mi onako sredstvo da se destabiliše Evropa. Znate, na Balkanu kada praviš poremeće, te sile koje postoje, koje imaju već vekovne interese, znači Britanija, Nemačka, Mađarska, šta ja znam, Turska, znači puno interesa prepleteno, dovoljno je da malo ovde pališ vatru i da uvijek neko da se upeca. Da bure baruta sebe. Da bure baruta. Znači, moguće da je to neka varijanta gde smo mi, nažalost, nekako opet tu upali. I zato ja kad kažem nešto kao Amerikanci, bio sam pre neki dan s njenim prijateljem, pričaju kao upalili su kao ponovo kao reflektore na nas. Nemoj da palite reflektore, nama dobro ide kad nema reflektora. Vidite da nema svađa, vidite, to su verbalne svađe, nije problem. To što neki političari kao Izetbegović ili u Hrvatskoj ili u Đukovic, kad nemaju šta da ponude građanima, oni ponude mržnju prema Srbiji. Ali to ne pali vatru. Vatru pali ako strani faktor pokuša da destabilizuje. I ono što je meni opasnost, ja to svaki put kažem, ako se bavim dominantno spoljnom politikom u medijima, meni je zaista stravično kada vidim da deo srpske opozicije, jer ja mislim da takva situacija ne postoji ni u jednoj zemlji na svetu. Jeste. Znači, ni u jednoj. Ja radi protiv svog naroda. Radi u interesu drugih. I zato što lično mrzi, a ja to mogu da prihvatim, lično mrzi Vučića, vas, mene, lično mržnje je jedna stvar. Pa neka ga mrzi, a zašto Srbiju? Ali zašto onda žali se i pravi problema narodu Srbije? Znači, izvini, postoje izbori, pobediš na izborima, kandiduješ nešto što misliš. I to je kandidovanje. Gledajte, mi se odričemo Kosova i Metohije, mi ćemo da ukinemo Republiku Srpsku. I to je politika, ali se to govori. A ne da napadaš, naravno kad ih pitaš, što neće nikad ništa da kažu. Tako je. Uvijek imaju jednu istu priču. Uvijek imaju jednu istu priču koja je nebitna. Uglavnom sa tim temama koje se danas ne dešavaju, oni o tome ne pričaju. Ali narod na kraju ispašta. Narod Republike Srbije i narod Republike Srbije. Narod je pametan, pa ih ne podržava. Mislim, po svim istraživanjima ih nema. Narod je prilično pametan. Pa zato i neće na izbore. Ne, zato. Pa dobro, ići će na izbore. Pa mi smo videli, u principu. Prošlosti smo videli. Ali hoću kažem, neće da ih podrži zbog toga, ali meni samo taj deo nije jasno. Zašto to koriste? Znači, zašto koriste problem koji imamo na nacionalnom nivou da preliju žaleći se stranim ambasadorima, stranim državnicima, nekim vionama, fionama, nemam pojma kako se zovu. Ovdje je svaki poslanik koji je izabran, Tanja Fajon, koja ima 1% u Sloveniji, dođe ovdje pa nam drži ove predavanja, zato što je instruisan od strane opet minornih ljudi koji ovdje ne mogu 1% da dobiju. A ta slika ide u svet. Taj deo meni nije jasan. Znači, ne bojim se strano fatalno, navikli smo mi to. Znači, ko od nas nije očekivao da će Bakir Izetbegović da traži da Srbija bude optužena za genocid u Srebrenici. Svi smo očekivali. Je li tako? Tako. A ko je očekivao da će Marinika Tepić kao potpredsjednica stranke, ne znam ni kako se zove, neke od demokratskih stranaka, da traži to isto? Vidi, jako god mislim da je ona za ništa što se tiče politike. Nisam očekivao da bude takav. Ili, ako je već ona takav, očekivao sam da onaj koji je šef da je odstrani. A ona je postala sad simbol druge Srbije. Pa nije ona to tražila mimo šefa?
Pa da, ali to je ona je postala simbol druge Srbije. To pokazuje da imamo taj deo ljudi koji više mrzi Srbiju nego što voli... Pa uvijek je srpski korpus im određen mali procenat do duže... Ali su glasni. Sad su glasni. Zbog medija, zbog Srbija. I mene ta stvar me više brine, da se to ne zapati slučajno. Da. Gospodine Miletiću, brine li vas u stvari to delovanje opozicije na neki način i da destabilizacijom u stvari žele da se vrate na političku scenu? Meni je to tužno. Ne brine me, iskreno da budem. Ja mislim da... Prvo, naša država se podigla, ona ima svoj neki put i nisam zabrinut. Meni je žao kad to vidim, jer to je isto slugerenski jedna potreba da služite ili korisni idioti da budete nekim stranim faktorima itd. Jer to ne može da bude plus vama u vašem narodu. A ko će da vas bira ako neće vaš narod? To je kontraproduktivno što se tiče podrške naroda. I oni kao u korist svoje štete da rade. Ali meni je žalosno kad vidim da ima takvih ljudi koji zbog ličnih interesa su u stanju da prodaju državu. To je ono, ili budućnost svog naroda. Znate, recimo, evo, stranka Slobode i Pravde, kako se zove već. Zamislite, sloboda. Kako ćete da osvojite slobodu ako svoj narod optužujete za genocid koji nije bio? Ali nezavisno od toga vi kažete međunarodni faktori, NATO paktu, ne znam kome sve treba da bude naš narod optužen za genocid i da opravdaju sve ono što su radili. I vi onda to pričate. A pričate o nekoj slobodi. Govorim koliko je to ili pravdu, ili pravu. Sve jedno. Znači, to je toliki absurd. I onda i trošite energiju slobodarsku, pravdoljubivu na ljudi koji vas slede. Znate, ima neki ljudi, mogu da... Mi smo svako za sebe jedinka, imamo različite stavove, različite pristupe. Ja poštujem druge stavove. Pa tolerancija je ključ uspeha bilo kakvog demokratskog društva. Ali postoje neke stvari, nikada nećete u Britaniji vidjeti da se optužuju za rat na Falklandskim ostrovima, pa da onda u parlamentu se raspravlja. 6.000 kilometra od njegovog. 6.000 što su u Argentini tamo zaratili s Argentinom i tako dalje. Nikad niko neće da kaže, e, sram vas bilo, pa to nije naše. Kako je to naše 6.000 kilometra dole kad je uz obalu Argentine? Nikom to ne pada na pamet. Znači, nego... Ribarska selenda. Ili uopšte, ja sam sad to uzeo za primjer to, a pogledajte po svim američkim državama, oni se svađaju oko toga da su trebali da izađu iz Afganistana, ne da su pobili koliko civila tokom koje kakvih akcija. Niko ne kaže, a što smo gađali one civile, ko odgovara za te civile? Ne, to ne. Ali što smo otišli pre ili posle ili zašto ovo da... Znači, uvek nacionalne interese razmišljaju koji su oni primarni. E, to je ono što u našem političkom diskursu fali. Znači, ja razumem, ne znam, ove izmešanih brakova. Oni koji nostalgiju imaju za Titovom Jugoslavijom, jer su generalska deca, ne znam, uglednih onih elite, one komunističke koje u svemu optuživala srpski narod i na savijanju srpskog naroda gradila kao bratstvo jedinstvo. Znači, a to se i sad oni žal za mladosti, ja njih mogu i da razumem. Ali čekajte, ljudi moji, Srbija, tato je 30 godina i više od raspada one socijalističke federacije. To su nove generacije. Ali oni se drže. Ali nije... I oni tretiraju, ovo ste dukurski rekli, ali to su ti, njihovi naslednici su ti drugosrbijanci koji optužuju Srbe i srpski nacionalizam, oni to tako kažu, za gubitak svojih privilegija. Njihovo život su bile privilegije. Pa ne, ja gledam neke žene tamo, zavisite moja majka pokojena ili otac ili idu građaju, da gađaju jajima tamo po muralima. Pa čekajte, da li je to mesto jednoj bakici tamo? Ili čuvaju unučiće tamo da... Pa ne, to tek... Ali ako se ona nameće kao neka moralna vertikala, onda je stvarno to... Zamisli, ali time što će da gađate jajima, da izvrljate nešto... Pa ne, ali govori koliko je to besmisleno. To je uvek se sveti to kao ludistički pokret. Vi nemate ideje neke, nego vi sad to demonstrativno... Čekajte, ljudi moji, pa daj uradi, napiši knjigu, posveti se detetu, vaspitava i tako da. Zamislite kako je njihovoj deci tamo, kako oni gledaju na te poteze svojih roditelja. Šta da radi, on ode u školu tamo, kaže,
vidi tvoja majka, baka i tako dalje, gađala, gađa i baca jaja po slikama po Beogradu. Pa znate kako imaju oni svaštanju da pored tih jaja da se sete iz njenog prethodnog delovanja i kao predsjednika nadzornog odbora. Ma, da ne pričamo mi. Pa evo gledam, Sonja Biserko i puno im usta, pa što je to fašizam. Znate, pa čekajte ljudi moji, pa mi smo slušali te ljude. Pa ne treba meni oni da pričaju šta je Srbija i koje. Pa dovoljno je bilo, ljudi moji. Pa ja sretnem komšiju i kaže, svaka ti čas, ne znam, ovog onog što si mu rekao, gde mu je mesto. Zašto? Pa nisu spremni ljudi više da slušaju te izdajice koje kakve, koje propagiraju tu politiku kao nešto važno. To je minorna grupa. I mene ne plaše oni. Ja čak, dobro je za demokratski diskurs da imamo i takva mišljenja. Ali meni je žao tih ljudi. Ja bih volio da oni svoje mesto zauzmu u istoriji i da puste da nove generacije osmišljavaju budućnost. Dobit će oni svoje mesto u istoriji, nego to što kažete ne treba da nas brine. Definitivno su u manjini. Ali svakako bi trebalo da nas brine, recimo, Beogradski univerzitet. Kada se tako vaspitavaju na tim osnovama, kada se vaspitavaju studenti. Znamo šta se dešava sa profesorom Kovićem. To je primjer. Ković je primjer, da. Ali treba i ovo da nas brine. Gledajte, njihovi agresivni su manjina. Mislim, zaista. Ne mislimo da srpski narod ima mnogo ludaka koji bi to prihvatili. Mislim, ne podcenjujemo svoj narod. Vidimo i slike. Ali je poenta da oni sa agresivnim, oni se ne bore za svoje ideje nekim gandijevskim metodama. Nego agresivni da bi isprovocirali. Da bi isprovocirali. A vidite, nije jednostavno da ti slušaš kako smo mi najgori, najcrnji, kako smo mi ti koji maltretiramo. Znači, izazivaju agresiju. I onda je izazovu, je li tako? Onda neko reaguje. Častan, pošten čovjek koji živi, gleda, živi od plate, ne ima cilj da baca jaja, ne bavi se time. Nema ni vremena. Radi, bre, ima radno vreme. Oni ne znaju šta je radno vreme, raditi od 8 do 4. To je nepoznato. To je nepoznato. Oni ne znaju šta je radno vreme. Nikad nisu imali radno vreme. I onda isprovociraju normalne ljude. U životu se oznojili jedino strah. Jedno, ta, bukvalo. Postavlja se pitanje ko ima vremena u stvari da provodi. I onda, zato treba zabraniti. Ne zato što će oni da naprave veliku, ne znam, podršku da dobiju. Neće. Znači, to je sigurno. Srpski narod nije lud. Ali mogu da isprovociraju supe koji će onda te manjine koje su glasne da koriste. A što se tiče univerziteta, vidite, ne možemo naravno da kažemo da su svi takvi, ali zaista imamo gnezda. Ne, konkretno sam mislio na filozofski fakultet i mislio sam na odelenje za istoriju. Jer s Kovićem se to čovjek koji zastupa predaje istoriju, sve uslove ima za redovnog profesora. Na svakih 3-4 godine se oko njega, znači, zamisli, jedan čovjek im pravi problem. Znači, jedan. Znači, oni ne mogu da podnesu ni jednog čovjeka. Vidite koliko je to mržnje. Ako se pogleda ti koji proganjaju profesora Kovića i njihove izjave, tako je, ali vidi, da je srpski narod biološki otpad Evrope, da je zaslužio... Znate ko je tu kriv istinu? Pa malo i vi iz medija. Zato što većina deo ljudi ne zna šta su oni pričali. Da, mi moramo u stvari da posjetimo. Sada, ali mislim, pušteno da se zaboravi. Ne sme se zaboravi. To su ljudi, znači ja kao roditelj, ako moje dete hoće to da upiše i da ide kod čovjeka koji će kaže, da ide na fakultet gde predaje čovjek koji kaže da sam ja biološki otpad Evrope, on neće ići ili ja neću finansirati svoje dete. Ja vam ozbiljno kažem. Ali ga država finansira. Ali neće upisati deca. Ne, slažem se, ali kažem... Znači, moramo da napravimo taj narativ da deca vide, da roditelji vide. To je rasadnik antisrpstva. Zato što ti ljudi nisu ta deca kriva. Stalno studenti, pa nisu studenti krivi, uče ih ti neki profesori. Ta vrsta profesora. Srbiju treba denacifikovati, znači fašisti. Da, mi smo fašisti. Mi koji smo bili nastradali u Prvom i Drugom svjetskom ratu, borili se... Koji smo stalno optuženi za genocide koji nisu dokazani. Neverovatna stvar. Blago Jovović je terorista. Blago Jović. Ja nosim inače majicu Blago Jović. Svaka čast. Zato što mislim da je čovjek odradio ono što treba da se odradi. Nije do kraja uradio, ali... Ne, i dobro je što nije do kraja. Baš se muči ovaj 3 godine. Pa, 7. Sedam, pardon. Ali dobro, nema veze. Da. Sad se otišli smo u Ukrajinu. Ali ovo ću da vam kažem, definitivno treba mediji da ponavljaju. Mi imamo, dođe nova generacija, ne isprati tu priču. Zaboravaju se ti što su rekli, oni se povuku malo, ali ostanu kao jaja koje onda napadaju sve što je srpsko. Ali evo, primjer Kovića je stvarno, ja Kovića znam, par puta smo bili u emisijama, ali pratim njegov rad i tekst. On ima vrlo umeren nacionalni stav. Ja nisam vidio da je on, vi ste ga vi kazati, nisam vidio da je on ekstremista, razumeš, da je
Vrlo mi je to, ta tema teško mi pada, jer šta treba da bude Beogradski univerzitet ako ne rasadnik kadrova za svoju zemlju, za svoju otadžbinu? Znači, ne može u društvenim naukama, možete da imate različite pristupe, ideje, možda se ne slažete s nekom politikom i tako dalje, ali da se antinacionalna politika zapati u državnom univerzitetu i da je to normalno i da se to podvodi pod, ne znam, slobodu mišljenja. To je izdaja zemlje. I to autonomija. To je i autonomija. Čekajte, molim vas. Jedno je, kao filozof, možete da volite ovu filozofiju, onu filozofiju, da se zalažete za ovakav prizvod, ali da vi pričate protiv naroda koji vam daje hleb, za koji bi trebalo da radite. To je sramota. To je ne sramota. To je za automatsko isključenje. Znači, jedno je imati stav u privatnom razgovoru, a drugo je učiti studente. To je nešto... Znači, vi imate... I prekrajati istoriju. Prekraja, a ekstra to. O tek, znači... licitirati sa brojem žrtava Jasenovca. U prvom i u drugom svjetskom, na pravoj strani, uvek se bori, tolike žrtve podneli i tako dalje. I da neko nas obeležava kao naciste, kao genocidaši i tako dalje. I da to prihvata akademska zajednica kao normalno. Znači, to je nedopustivo. To je ono crvena linija. Ali opet, ako imaju oni svoje univerzitete, pa im studenti dolaze da uče to i plaćaju svakim čast. Ali da država to finansira, da država nema, ja idem iz Nacionalne akademije za javnu upravu i uvek se ponosim, Nacionalna akademija, nacionalna. Šta je tu loše? Ne da je loše, trebaju nam nacionalne institucije. Pa pogledajte u Britaniji, Royal Academy, Royal ovo, Royal ono, i to je uvek elitna. I nikome ne smije. Naši naraštaj treba da se ponose Republikom Srbijom. Naravno da moramo da se ponosimo. Istorijom. I mi više nećemo se pravdati, to je ono što mnogi zaboravljaju. Nismo spremni više da prihvatamo neosnovane kritike, da lažirate dokaze, da stvarate pogrešnu istoriju i da mi vama aplaudiramo i čuvamo glas. I da se mi izvinjamo. I da se izvinjavamo i da se učutkujemo. I kao, joj, nemoj, pa pogledat će me onaj iz Evropske unije. I problem je levo obala Save, Jasenovački žrtava. To je problem. Znači, nije bilo Jasenovački žrtava. Ma ne samo Jasenovački. Ne možete da prekrijate, mi nismo genocidni narod. Nikad nismo bili, niti smo u tom i sad. Borili smo se za sebe i za svoje prava. I to smo izborili u Republici Srpskoj. Ne mrzimo nikog. Ja prvi sam za to da imamo najbolje moguće. Pa to su naši ljudi, ti Bošnjaci koji je zavedeni jadni. Jadni zaluđeni. Pa oni, to su muslimani u Titovo vreme koji su proglašeni kao narod muslimani. A pre toga su bili Srbi. A stalno ne se pružuju da smo genocide. Konstantno. Ključna stvar, evo sad za jasenovačkih žrtava, tako Keji ili Obala, kako će se zvati. Znači, pogledajte kako se izvrće priča. Znači, kada je Vučić najavio da će to biti kao ja. Znači, niko od strane opozicije i te druge Srbije nije počeo da kaže dobro, mi se slažemo sa time, jer bi trebalo da bude, nego se to zaboravilo i samo se kaže, ali to nije njegova ideja, rekao je to patrijarh. I onda Vučić kaže, pa dobro, okej, rekao je patrijarh, mi ga sprovodimo. Ja ništa. I sad bi trebali mediji, znači, u nekom momentu da tu opoziciju pitaju, dobro, a da li se, evo, rekao je patrijarh, rekao je ne znam ko, da li vi glasate za to? Da li vi mislite da treba da se... Počeli su da sa nepodištavanjem pričaju. Tako je, ajde izjasnite se. U pežurativnom smislu. Jer vidite, mi imam, treba samo, samo što je to jako teško, oni koriste ovakav način borbe, pa ti ne možeš da razgovaraš ni sa kim od njih, a realno. I da im kažeš, ko je vaš stav o Kosovu i Metohiji? Evo sad je situacija ovako, da li ćete predati Kosovo, kako ćete ga rešiti? A onda oni kažu, pa mi bi se dogovorili oko pomirenja. Sve je samo na priču. Ljudi, ajde mi pričamo o pomirenju. Vi ste rekli da je Kurti najbolji političar koji može se desiti. Mislim, pričali ste. Evo sad vam najbolji. Ako vi znate da je najbolji, što sad ne rešite? Pa mi će usvojimo to kao većina. Samo rešite situaciju. Neko formiraju zajedno sa srpskih opština. Imate utice. Šta ćete sa Republikom Srpskom? Ko je vas stavo o napadima? Znači, dajmo konkretne stvari. Kao što je trebali ih pitamo za ovo. Samo politika i smevanje. Oni 10 dana se ismevaju metro. I kažu, to je katastrofa. Trebale su linije tamo. A šta smo videli u njihovo vreme? Slažem se, trebale su tamo. A što ih niste napravili? Tako je. Da ste ih vi napravili tamo, mi bi sad imali i tamo i ovde. Ali pošto niste ništa uradili, naša, vaša politika je ne treba metro. Kakav je bio ekonomski razvoj tada? Ali vidim, opet, to može zaista da bude i politika. Ok, mi nećemo metro, mi nećemo Beograd na vodi, mi nećemo, ne znam šta smo sve radili, nećemo... Što kupaju stanove u Beogradu na vodi?
Ali poenta je, mogu da zastupaju tu politiku. To je u redu. I ja bih to rekao, ok, možda ima neko deo naroda koji kaže nećemo da ružimo Beograd time što sređujemo Beograd. Ok, i to glasim. Ali pa po nacionalnim pitanjima... Smeta im i spomenik Stefanu Nemanju. Stefanu Nemanju, caru Nikolaju, Gavrilu Principu, Majeru Milanu Tepiću, trgovi. Znači, to je... oni su se u svojoj priči su, ovo što je rekao Dejan, ponovo se vraćam Vrhovski, to rekao, to su titoistički naslednici. Tako znači, ne komunistički. Komunisti mogu da budu i nacionalisti. Imali smo i u Hrvatskoj, i u Bugarskoj. I čestiti. Titoisti. Tu nema poštenih ljudi. I to su njihovi naslednici. Koji sve što je loše Srbiji, oni to ističu. Oni to ističu i smevaju. Hvala vam puno što ste bili gosti jutarnjeg programa.